Valentina, isprožit ću se ovde, budi me za pola sata, može? Koliko ima sati, cera? Budi me za pola sata. 8:15, znači to je 8:15. Jel imaš, Valentina, nešto da me pokriješ? Smrzla sam se. I tu jaknu bacim preko mene, slobodno. Hvala ti, Valentinice. Odlično, hvala ti. Nemojte da zaboravite za pola sata da me budite. Sigurna? Sigurna?